Dobro večer, moje ime je Igor Ćurčić i bit ću vaš domaćin do nekoliko minuta ispred 21 sat. Pratite emisiju Bez kompromisa i kao što ste navikli, krenemo sa jednom temom, to obavezno raširimo i dotaknemo se svega onoga što ima smisla, što je trenutno aktualno, ali i što negde moje goste, ajde da kažem, emotivno dira i intrigira, jer nisam nikada voleo da pratim emisije koje imaju sad neki strogo, žargonski rečeno, zakucani koncepti u kojima se držite, ne možete da odstupite, čak i ako vas priča vodi na drugu stranu. Ovde to nije slučaj. Naravno, pričat ćemo o planovima Velike Britanije da pošalje Ukrajini municiju sa osiromašenim uranijumom. Danas je 22. mart, za dva dana, 24. praviću emisiju o onim monstruoznim zločinima koji su nama činjeni, onom velikom eksperimentu koji je NATO tada činio sa Saveznom Republikom Jugoslavijom, Srbijom pre svega. Podsjetiću i na razno razne zločine koji su zagovornici demokratije činili ne samo tada, nego kroz istoriju, na ono što su činili i Nemci, i Amerikanci, i Britanci, na mnogo genocida širom sveta i na deljenje lekcija danas nekim malobrojnim velikim narodima kao što srpski apsolutno jeste. O svemu tome razgovarat ću sa svojim gostima, sa moje desne strane, dr. Dragan Petrović, Institut za međunarodnu politiku. Pre svega, dobroveče, dobro mi došlo. Hvala, najlepše igre na pozivu. Boban Dimitrijević je sa moje leve strane, prvi, ali verujem ne poslednji put, moj gost. Srpsko-ruski pokret, manjinska stranka, a negde koliko sam uspeo da izguglam, da se obavestim iz razgovora pripremajući se za svoje goste, neko ko o Rusiji i tom odnosu Rusije i ostatka sveta govori bez dlake na jeziku. Ja verujem da će tako biti, jer to jeste i moj manir. Dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče, Igore, bolje te našao. Dobroveče gledalcima. Hvala vas. Evo da krenemo. Rekao sam, planovi Velike Britanije da pošalje Ukrajini municiju, granate, rakete, kako god, sa osiromašenim uranijumom i ta sintagmica mala, ta priča o osiromašenim uranijumom, verujem da svaku porodicu u Srbiji ili svaku drugu i tekako podsjeti na pakao koji lično prolaze na onkologiji sa nekim svojim članom. Znamo šta nam je rađeno, znamo kako su voz koji je jedva išao, voz 393, čini mi se, putnički voz, nešto više od 40 na sat, nisu bili u stanju da tom tehnologijom registruju, pa su ga razneli u param parčad i tako dalje. Mnogo je trauma kada kažemo osiromašeni uranijum. Gospodine Petroviću, šta vama ovo govori? Evo, imamo Mariju Zaharovu, portparolku Ministarstva spoljnih poslova, koja kaže da je to jugoslovenski scenario. Upravo tako, naravno. Vidite, odnosi u međunarodnim odnosima, Velika Britanija je dobila specifičnu težinu posle zatvaranja pomorskog puta na Bliskom istoku i kada je otkriven novi svet, i onda su atlantske zemlje, pre svega Velika Britanija, Španija, Portugalija, Holandija, u manjoj meri i Francuska, koja je isto vreme mediteranska, dobile na specifičnoj težini. Britanija je tu svoju istorijsku šansu iskoristila. Ona je posle 1815. i pošto učestvovao u toj zajedničkoj pobedi nad Napoleonom, ipak konstituisala jednu svoju geopolitičku osu koja se u nauci u međunarodnim odnosima izučava kao politika balansiranja. Dakle, za razliku od drugih sila na kontinentu koje su se udruživale raison d'etat, interesima državnog razloga. Dakle, udružuje se, recimo, bitka za poljsko nasljeđe, sedmogodišnji rat, i naprave savez da bi dobili neke teritorije ili neke interesne grupe. Velika Britanija se uzdržavala, ali je budno pazila da bude ravnoteža snaga, da jedna sila na kontinentu ne bude toliko moćna da bi na vrhuncu poželjela invaziju na Veliku Britaniju. Jedini izuzetak je Rusija, koju London je smatrao svojim ključnim protivnikom. Tako da od 1815. do sada, u sve modifikacije, britanska politika je prema Rusiji vodila ili neprijateljsku ili uzdržano neprijateljsku politiku, ili ako su kao u dva svetska rata slučajno bili na istoj strani, ona je bila lažna i vezana samo za konkretne interese,
a se pripremao za iza. To možemo videti u Čerčilovim memoarima, možemo videti u Prvom svetskom ratu i tako dalje. Tako da je antiruska politika Britanije ostala konstanta. Naravno, Britanija je vremenom slabila, ali je porast uticaja Sjedinjenih američkih država kompenzovao oslabljenje Britanije i oni manje više nastupaju zajedno u svetskoj politici. Ili kako kaže Kissinger u svom drugom tomu životnog dela Diplomatija, on kaže sledeće, posle Suetskog iskrcavanja 1956. kada su i Hruščov i na opšte iznenađenje Eisenhower sugerisali Velikoj Britaniji i Francuskoj da se povuku sa Sueca, on kaže da te dve evropske sile prestaju da budu svetske sile, ali da izvlače sasvim drugu geopolitičku ravan. Dok je Francuska frustrirana, shvatajući da će biti pastorče u NATO-u, jer će uvek Amerika i Velika Britanija biti dominantni i međusobno solidarni, pokušala da napravi treći put, dakle, Evropsku ekonomsku zajednicu i otklon od hladnoratovske podele sveta. Britanija se privila uz SAD zbog istorijsko-kulturne bliskosti, očekujući u toj strateškoj saradnji da dobije podršku. Dakle, iz ovoga vidimo da Britanija u svu svoju autonomnu spoljnu politiku u principu prati glavnu politiku Vašingtona i da nastupa kao prateći element u toj politici. Tako da i ovde nije ovo stav Velike Britanije prema Rusiji, koliko je to sigurnost da iza britanskog stava stoje i SAD i NATO. Evo, ja ću samo malo da se osvrnem pre nego što nastavimo razgovor. Neki bezobrazni istoričari i kolege novinari su tako svašta nešto piskarali, pa ja kažem, naravno, pretpostavljam da su ovo sve teške neistine. Do 1922. godine Britanci su imali, odnosno to kolonijalni njihovi posjedi, skoro pola milijarde stanovnika, oko 33 miliona kvadratnih kilometara, pa je ta imperija važila za imperiju gde sunce nikad ne zalazi, jer ste uvek imali neki deo gde sunce nije zašlo. Pa evo samo da nabrojim nešto, odnosi Indije i Pakistana, Srednji istok, Afrika, razgraničenje Indije i Pakistana, koliko je tu samo života otišlo i tako dalje i tako dalje. Ima mnogo toga. Palestina, evo, Izrael. Ja ozbiljno, da, palestinsko-izraelski sukob. Definitivno na britanskom dvoru su tu malo crtane granice, pa Zimbabve, pljačka rudnika, dijamanata i tako dalje. Francuska kolonijalna imperija u 19. veku oko 13 miliona kvadratnih kilometara, druga posle britanske. Pa imamo, recimo, francuske kolonije koje su morale da plaćaju faktički, da kažemo, poreze, dažbine. Francuska je imala pravo, primarno pravo na novootkrivene resurse, novčane rezerve su morali da deponuju u Francuskoj centralnoj banci i tako dalje. Evo, kako smo već to krenuli, pa Čad, Gabon, Izvinite, mogu i ja, dovolite mi, evo da kažem u dve minute. Dve minute, samo da, evo, vrlo brzo, francuske kolonije u Africi, Maroko, Alžir, Tunis, Mauritanija, Mali, Niger, Čad, Togo, Dahomey, Gvineja, obala Sonovače, Gornje Volta, Gabon, Kamerun, Senji, Kongo i centralnoafrička teritorija, tome, da, Madagaskar, da. Francuska, Somalija na istoku i Indokina, Laos, Kambodža, Vijetnam, Sirija, Liban, kao mandate teritorije, Gvajana u Latinskoj Americi, Guadeloupe, Martinik, Saint-Pierre i Miquelon, to su ostrva, i Tahiti, Kaledonija, to su najvažnije francuske kolonije. Ima nekoliko gradova, luka u Kini i u Indiji. Britanske kolonije su mnogo jače. Čak je više nego što ste rekli, jer su četiri dominiona proglašeni dominionima, gde je beli čovek većinski, gde su iskorenjeni domoroci. To su Kanada, Australija, Novi Zeland i Južna Afrika. Klasične kolonije su u Africi Egipat, Sudan, Britanska Somalija, Kenija, Uganda, Tanzanija, onda Rodezija, Južna, Malavi ili Njasa, Zimbabve, Bečuana. I samo, evo, završit ću, Namibija i u Zapadnoj Africi četiri. To su Gana, Nigerija, Sierra Leone i Gambija. I pored toga u Aziji, evo, treba mi još jednu minutu završim, Indija, Pakistan, Burma, Ceylon, onda Malaja sa Singapurom i Severnim Borneom, Hong Kong, Kuvajt, Južni Jemen, delovi u Arapske Emirati i ostalo, i u Latinskoj Americi, Gvajana,
Belize ili britanski Honduras i brojna ostrva, vrlo važno i sa time završavam, u Sredozemlju, Gibraltar, Malta, Kipar. Približno sam naveo skoro sve, ima još desetak ostrva, ali to je u grubo rečeno. Suština je samo ta demokratija, ja ću reći još po nešto. Leopold II, kako je naravno, koji nikad nije kročio u Kongo, Demokratsku republiku Kongo kasnije, stravični zločini su učinjeni, stravične pljačke, ocecani su ljudima i delovi tela za neposlušnost. Bezoški vrt u Briselu. Ako kažemo sedmogodišnji rat u Alžiru, koliko je tu civila, recimo, pobila francuska armija, pa ako pomenuli ste i Namibiju, koja je mala jedna zemlja koja se graniči sa Angolom i, ako se ne varam, sa Južnom Afrikom i Bečuanom. Zambijom, čini mi se. Ona se graniči na severu sa Angolom, a na istoku sa Bečuanom i na jugu sa Južnom Afrikom. Samo sam htio da kažem koliko je tu, recimo, počinjeno zločina od 1904. do 1908. Kažu neki istoričari od strane nemačke vojske, pa Herero narod, oko 100.000 ljudi, pa su neke čak terali u pustinju, puštali ih da umiru od žeđi, glad i tako dalje. Šta je suština svega ovoga? Sad će neko reći šta ovi ljudi pričaju. Malo smo, eto, pobrojali neke informacije koje neki bezobrazni istoričari tako navode. Ja se ograđujem i kažem ne znam da li su tačne. Ne želim da verujem da ljudi koji su toliko civilizovani, koji dele lekcije demokratije širom sveta, ne želim da verujem da bi tako nešto činili. Gospodine Dimitrijeviću, evo sad smo malo ovako na brzaka ispreturali svašta nešto. Ako da se vratimo mi u 2023. i u ovu činjenicu, dakle, da Xi Jinping i Putin daju vrlo ovako slične izjave, da li to znači da će na neki način biti uzdrmana ta kolektivna demokratska svest Zapada koji je oduvek baštinio kulturu poštovanja ljudskih prava, očigledno. Ovo su verovatno neke izmišljotinje koje se desile nisu. Naravno, sve ovo što ste vas dvojica ovako iscrpno pričali, naravno da nisu izmišljotine. To je, nažalost, naša stvarnost. Ono što bih ja rekao da je izmišljotina, to je izmišljotina o njihovoj svesnosti, kulturi i o tom dobru koje su doneli čovečanstvu. Znači, definitivno postali su, posebno Britanija, znate i sami da je prvo sticanje njenog bogatstva sa stvaranjem mornarice bilo tako što su formirali piratske timove i pljačkali brodove koji su prolazili, koji su kružili i prolazili pored njih. Znači, ovo što se sada dešava u Rusiji, ovaj susret koji između ova dva najveća predsednika sveta danas, mislim da je od suštinske važnosti za novu postavku i za novo definisanje i redefinisanje odnosa i na kraju krajeva, između ostalog, i za predstavljanje toga šta vredi, a šta je pogrešno u prosto i životu ljudi i politici i nastojanju da se na neki način definiše međusobni odnos na planeti Zemlji. Meni se čini da su oni poslali jasnu poruku. Znači, dve uz Ameriku, ja bih rekao, nažalost, koja je i dalje veoma jaka i možda i najjača, suštinski dve sledeće sile, Rusija kao vojno najjača, Kina kao privredno, verovatno u ovom trenutku i najjača, sila i zemlja sveta, potvrđuju zajedničko delovanje i budući savez. Sasvim sigurno da će doći do ozbiljnih prestrukturiranja, da će veći deo čovečanstva, posebno ovaj koji je Dragan ovako fantastično pobrojao, eksploatisan vekovima i koji je najzaslužniji za bogatstvo i Britanije, Amerike i ovih eksploatatorskih, pljačkaških država koje su i nama na kraju krajeva suprotstavljene i sa kojima i mi smo imali kroz istoriju i tekako problema. Znači, preći će na jednu drugu stranu i mislim da se liderstvo, vođstvo Rusije i Kine ne daju najavi, nego da prosto se dešava i na neki način i promene na geopolitičkoj sceni sveta, promene u odnosima među državama i na kraju krajeva i to jeste jedna ozbiljna najava slabljenja ovih koji su do sada važili za neprikosnovene i za kreatore i mišljenja i politike i vrednosti, a sada potpuno sigurno svi uviđaju da su im vrednosti
pogrešne kao što su bile i ranije, ali prosto to je nekako prolazilo. Ono na što bih ja samo podvukao pažnju, da i tekako da mi imamo zaista potrebu, ličnu potrebu da se opredelimo. Naša zemlja koja je na neki način stotinama godina pritiskana i primoravana da levitira, da funkcioniše u jednom neprijateljskom okruženju i, nažalost, i zahvaljujući našoj nedovoljno kompetentnoj eliti, nije mogla da izabere svoj pravi put uvek, ali u svakom slučaju bolje nego mnogih drugih u okruženju, je i tekako mnogo puta ugrožavana od ove nazovi elite. I ono čime si ti počeo je emisiju o siromašeni uranijum i tako dalje, prvi njihovi eksperimenti, prva svetska dostignuća u novijoj istoriji, znači zadnjih 20-30 godina, dešavala se, nažalost, na našem prostoru, što mislim da im nikada ne trebamo da zaboravimo i da potpuno jasno trebamo da prekinemo kontakte sa njima ovakve kakve imamo, da se okrenemo upravo ovom savezu koji stvaraju i koji će stvoriti ova dvojica lidera koje si pomenuo. Jasno. Evo, samo kad smo već pomenuli o siromašeni uranijum, prve istraživanja koje su vezane za nuklearno oružje dešavala u Nemačkoj. Prekinuo je to Drugi svjetski rat, pa su kasnije Amerikanci nastavili. Prva nuklearna bomba koja je stvorena zvala se Trinity i čini mi se da je u jednoj pustinji ona i aktivirana, a i dve koje su na ljudsku rasu bačene, opet, gle čuda, Amerikanci. Naravno, to su sve puke slučajnosti. Dobro večer, ko je sa nama? Dobro večer, Igore. Dragan ovde, pozdrav veliki za vas. Veliki pozdrav i vice osveženje na ovoj medijskoj javnoj sceni. Hvala. I mislim da zaslužujete frekvenciju nacionalnu. Pa dobro, lepo mi je da vam kažem, lepo mi je ovdje i ovom studiju i ovoj... Nego studio B da zaslužuje nacionalnu frekvenciju. Jasno, kažem, lepo nam je ovdje ovako, ali eto, jednog dana kad se to opet bude delilo, što da ne. Jer, evo, pošto mene Putin, kažu, plaća Putin i Rusija mene, pošto sam valjda, jednak me ovaj gospodin Stojković stavi i mene na spisak. Pošto ne znam od kojih para me plaća, ali eto. Mene ne treba niko da ubeđuje srpski narod. Srpski narod zna da je Rusija naš brat i branilac i spasilac i sreća za čovečanstvo što je Rusija postoji. Tako da, a ja samo bih pitao i nas i naše goste, kako cenju Europa gori u plamenu, mi hoćemo neku Europu. U Europu koja nam je nanijela toliko zla. Ja bolio kad bi mi imali malo neku drugu politiku, da kažemo, da se okrenemo nekim, pa ako treba i da se žrtvujemo, jer ne mislim, nije rat, niko ne voli rat, ali onaj ko me je ubio, ja ne mogu to da prihvatim, jednostavno, ja to neću nikad ni prihvatiti. Ako većina tako odluči, dobro, ja mislim, nisam neko koji će se, da kažem, ali jednostavno, ne može me niko ubijeti, Igore, ja vas poštujem, znamo šta je krst, šta je vera, šta su manastiri naši na Kosovu. Tako da, samo bih zamolio goste da, zašto se ne priča o ovim ulicama po Evropi? Pariz, Italija, Nemačka, zašto mediji ćute? Mislim, celokupni mediji. Moj plan je u ponedeljak da obrađujem tu temu, pošto je petak rezervisan za godišnicu, naravno, NATO zločina nad ovom zemljom. Moj plan je u ponedeljak. Gospodin Šormaz, gospodin Stojković, pa promoviš u taj zapad. Ja ne znam, šta je to tamo demokratija, narod na ulici? Koja je to demokratija? Znate kako je, postoji jedna anegdota i time moramo da završamo uključenje, da je svojevremeno Stalin objasnio, sad pogrešit ću, ko je tada bio američki predsjednik kada je Stalin? Kada je Stalin bio je Roosevelt, da. A kada je Roosevelt umro u aprilu 45. nasredio ga je Truman, Harry Truman. Anegdota za Roosevelta koji je objašnjavao Stalinu da demokratija nije volja naroda, nego volja američkog naroda. Da li je anegdota, da li je to zaista tako bilo? Ajmo, evo, pitanje, čuli ste obojica, gospodine, od koga ćemo sve jedno? Ajmo od vas. Dakle, mi definitivno jesmo na tom evropskom putu već 20 i, ajde kažemo, nepune 3 godine i ja prvi ne osporavam prednosti, ali je mnogo mana. I činjenica da ova Evropa nije ona Evropa, pričamo o Evropskoj uniji, i da su manjkavosti i tekako velike.
Naš slušalac koji se uključio sada, on je glas našeg naroda. Većina našeg naroda razmišlja i postavlja ovakva pitanja i mislim da on nema dilemu. On je potpuno siguran da mi na tom putu ne trebamo da budemo. Evropske vrednosti su poznate. Znači, ta njihova priča o slobodi, o demokratiji i tako dalje je demokratija koja je osmišljena za jedan manji broj ljudi. A delite li onu, da kažem, teoriju da mi zapravo treba, neću da kažem da glumimo, ali da klackamo na tom evropskom putu i da uzimamo iz tih fondova šta god možemo, a da se deklarativno, jeli... Ja ću reći svoje mišljenje. Znači, ne da je ne delim, nego sam potpuno suprotnog mišljenja i dozvoljavam da grešim. Znači, sasvim sam siguran da njihovi krediti i ta naša zavisnost od njihovih para je pogubna. Ništa oni ovde nisu uneli, a da nisu višestruko zaradili i da se praktično ne radi o najobičnijoj eksploataciji. Znači, s njihove strane, dolazak u Srbiju i u ovaj region, nažalost, naš region, ne govorim čak ni samo o Srbiji, nije uopšte prijateljski, nego je duboko sračunat na izvlačenje i na postizanje sobstvenih benefita. Znači, oni to rade zbog ličnog, zarad ličnog interesa. A taj novac koji oni ulažu, oni višestruko izvlače. Ja ne znam tačno, nisam se bavio, nisam ni ekonomista, nisam razmišljao o tome, ali se priča da su stotine i stotine milijardi izvučene iz ove zemlje upravo u vreme dok se mi nalazimo na evropskom putu. Moje mišljenje je da mislim da sa tom zabludom trebamo zaista da prekinemo ono što se kaže hitno. Da se okrenemo sasvim jednom drugom svetu koji nam je svakako prijateljski. Sada vas pitam i kao predsjednika Srpsko-ruskog pokreta, koje su realne? Sad vas pitam i kao čovjek koji, očigledno je, koji itekako voli bratsku Rusiju. Koje su realne mogućnosti? Sad javljaju se ovdje često gledalci i imaju zaista otvorene telefone pa kažu zašto ne propagirate da se mi ujedinimo s Rusijom? Kažem, ajde, dajte mi model kako to da se ujedinimo. Šta je realno, a šta su želje? Dakle, želje je da mi eto postanemo ovo, da postanemo ono. Koja je realnost, kako priči Ruska federacija da ova zemlja može od toga da ima? Ajde, kažemo, i koristi, znamo da je ta neka bratska ljubav je tu i ona se neće izgubiti nikad. Ali da posmatramo i šta to može zemlja da dobije. Mi Srbi smo isključivo i zahvaljujući njima uspevali da definišemo našu državnost. Posle njihovih ratova, posle ratova ruskog naroda, bratskog ruskog naroda s Turcima, uspevali smo da u tri navrata, kada su oni poznati sporazumi pravljeni između Rusa i Turske imperije, da mi definišemo našu malu državicu i na neki način našu državnost. Neću sada da govorim o tome da li se radi o Sanstefanskom miru i tako dalje, nego je prosto i sasvim sigurno da bez njih nismo mogli ništa. U budućnosti, da li mi trebamo da napravimo savez? Ja znam da bi to ljudi želeli, zaista. Potpuno sam siguran da je moguće napraviti savez. Da li trebamo da budemo sastavni deo Rusije? Ja moram da kažem da bih ja lično voleo da mi budemo deo takve jedne države. Ali to, naravno, je moja, da kažem, neka lična stvar. O tome bi trebao narod da se izjasni. Pretpostavljam da ozbiljnu potrebu da sa njima budemo tesno uvezani ima većina našeg stanovništva. I to se pokazuju. Raznorazne ankete, 85% govore o tome. Da naš narod želi savez sa njima. Da li je moguće da budemo u tom savezu, a svi govore o tome da postoji veliki prostor između nas? Naravno da je moguće. Pa oni unutar svojih država imaju deo koji praktično je okružen. Imaju delove koji kopnano nemaju granicu sa ostatkom. Tako je. Znači, to je moguće i to u današnjem vremenu, današnje vreme sa ovom tehnologijom sasvim sigurno ne može da bude razlog zbog čega mi nismo u savezu. Kroz istoriju smo napravili mnogo grešaka. Naše neprijateljstvo sa Bugarskom i nemogućnost da se ideje nekih naših pametnih državotvornih ljudi, pre svega mislim na period još iz vremena
Ilije Garašanina i tako dalje, na Četanija, da se ostvaruju kroz istoriju mnogo što što bi promenile. Možda ćemo mi u istoriji, a možda i vrlo brzo, možda već za godinu dana ili koji mesec, imati takvu priliku da se i ove trenutne NATO saveznice okreću, a koje su nekada pripadale tom sovjetskom bloku, okrenu i da ponovo razmišljaju o tome da budu u jednom savezu sa velikom i moćnom Rusijom. Takvu šansu mi mislim da ne smemo da propustimo. Čak trebamo da budemo u ovom delu Evrope država koja će da insistira na jednoj takvoj mogućnosti i na takvoj novoj raspodeli i geopolitičkom pozicioniranju Srbije u budućnosti. Znači, sasvim sigurno moguće je da budemo sa njima i mislim da ne bi bilo ni previše teško. Trebamo da donesemo odluku da se narod izjasni, naravno, takva pitanja, mislim da bez referenduma ne mogu, kao što ni jedno ozbiljno pitanje ne može, pa posebno sada živimo u vremenu koje nas učeljava sa neophodnošću jednog referenduma vezano za našu teritoriju Kosova i Metohije. Tako da time, kada bismo se jasno opredelili, mislim da bismo više od polovine posla i završili. Jasno, definitivno postoje pitanja koja jesu za narod, koja prosto politika bez referenduma i ne može da donosi. Ja ću sada da, evo, samo da prođem kratko kroz neke od izjava. Predsednik Kine Si kaže da se formira konstrukcija za multipolarni svet. Rusija potvrđuje poštovanje principa jedne Kine, priznaje da je Tajvan sastavni deo Kine i poručuje da će zemlje povećati saradnju u borbi protiv obojenih revolucija i sila zla. Pa onda imate ovo. Putin je istakao da Rusija podržava upotrebu kineskog juana u trgovinskoj razmeni između Rusije i zemalja Azije, Afrike i Latinske Amerike, što je naravno jedan veliki udar na dolar. Kada sve ovo uzmemo, gospodine Petroviću, kada sve ovo uzmemo u obzir, kako da komentarišemo izjavu gospođe Analene Baerbock? To je ona gospođa koja nije sigurna, odnosno ne zna da su se tenkovi u upotrebi našli tek krajem Prvog svjetskog rata. Misli da se Prvi svjetski rat vodio tenkovima, inače je šef diplomatije Nemačke. Kaže, na međunarodnom planu ne treba primjenjivati pravo najjačeg, već silu zakona. Ako Putin brutalno prekrši međunarodno pravo, izvrši invaziju na manju susjednu zemlju, hladnokrvno ubija ljude, mislim da je naša međunarodna odgovornost da podržimo žrtvu, a to je u ovom slučaju Ukrajina i njen narod, zato i oružjem podržavamo Ukrajinu. Može li komentar ove izjave? Vidite o čemu se radi. Naravno da sve velike i krupne države Evrope imaju svoje i autonomne politike. Ja sam malo pre naveo Veliku Britaniju i Francusku koje imaju različite geopolitičke interese i da je Francuska inicijator Evropske ekonomske zajednice, da je do života De Gaulle bilo zabranjeno da uđe Velika Britanija. Međutim, veliki je problem što Sjedinjene Američke Države su nametnule jednu svoju geopolitičku agendu koja ima dve dimenzije. Dakle, izvorna britanska i američka geopolitika je atlantistička zbog geografske pozicije gde se oni nalaze. Ali oni paralelno su središte mondijalne geopolitike. Tako da one deluju paralelno. U ovom slučaju mondijalna geopolitika, a i atlantistička je uspela da nametne Nemačkoj, u manjoj meri i Francuskoj, posebno Italiji, svoje interese. Tako da navedena političarka iz redova Zelenih, koji su proatlantistički orijentisani, ona zapravo govori američke interese. To je tako kako jeste i ona je, naravno, iako nema neko jače obrazovanje, izvrtela tako stvari da se one iz konteksta isključivo postavljaju. Vi tu možete vidjeti taj dribling. Mi smo imali u posljednji godinu dana jedno otopljavanje medijima gde smo mogli da vidimo da mi koji smo profesionalci, recimo u sudaru, ne znam, da ne nabrajam ove ljude, NATO lobiste, da su oni prilično tanki. Ali oni preko tih kurseva imaju 2-3 driblinga koji u svakoj emisiji duže od 5 minuta će biti nokautirani činjenicama. I taj je jedan dribling koji oni mogu da urade kao neki košarkaš koji ume da izvede dvokorak sam.
Ali šta će biti kada ima preko sebe reprezentativca koji će mu udariti rampu? Razumete, jedno je šutirati dvokorak ili slobodno bacanje, a drugo je imati trening utakmicu i utakmicu. Dakle, oni nemaju kapacitet i to je glavni problem ovoj mondijalne i zapadne geopolitike u Srbiji, da njihovi nosioci nemaju kapacitet da se nose u duelima. Nemaju ni obrazovanje, a nemaju ni činjenice. Dakle, oni ponavljaju stalno do besvesti. Rusija je izvršila agresiju na jednu suverenu državu. Tačka. Ali šta dalje? Ako mi raščlanimo te stvari, vidjet ćemo ponašanje Ukrajine, vidjet ćemo da je ona napodeljena zemlja, vidjet ćemo da je nakon puča 2014. došlo do blokiranja izbornog sistema, da su zabranjene i da se ne vraćamo na te stvari. Tako da ona ponavlja ta dva, tri driblinga, međutim i ona predsjednica vlade Velike Britanije koja je takvoj gluposti odvaljivala da je Voronjež u stvari deo Ukrajine. Dakle, oni imaju zapanjujuće neznanje i upravo sa takvim ljudima se i može manipulisati. Ozbiljni ekonomisti, geopolitičari Nemačke, Francuske, Italije, oni shvataju složenost problematike i ukrajinske krize i interesa njihovih zemalja koje predstavljaju, a oni nisu podudarni sa dubokom državom. Tako je da duboka država mobilisala jedan fond političara, evo pođite od Makrona, mi sad nemamo vremena da se bavimo, ali njemu je omogućeno da dođe da vlast i da vlada, a sljedeći 10 političara u Francuskoj to ne podržava. I kako nema demokratskog kapaciteta, mi sad imamo nemire. Mi sad imamo, pazite, socijaldemokratska stranka ne deli takve stavove, ali Scholz se izmakao, prepustio glavna ministarstva. Mi smo to imali i ovdje. Ja ću vam navesti jednu kolonijalnu vladu. Recimo, to je bilo izbori 28. decembra 2003. kada je takozvani DOS imao sa, kada je ubijen Đinđić, imao je sa Živkovićem, samo je 16% dobila demokratska stranka 28. decembra 2003. A držala je sve poluge vlasti. A ovih 10 malih stranaka DOS-a su dobile 6%. Pazite, tada Srpska radikalna stranka dobija neki neverovatan procenat, Demokratska stranka Srbije iza nje i SPS. Dakle, te tri stranke mogu da menjaju ustav, one imaju dvotrećinsku većinu. Šta radi kolonijalna vlast? Ona onemogućava da se formira vlada DSS, SRS, prosto koja je većinska sa SPS-om, nego da prva i treća budu u opoziciji i DSS kao druga stranka pravi koaliciju sa dve stranke koje su jedve prešle cenzus. To su G17 i SPO i sva ključna ministarstva spoljnih poslova, vojske, informisanja, ekonomije, dobijaju te dve male stranke. Tako da imamo fenomen, iako DSS, radikali i SPS drže dve trećine biračkog tela, da samo DSS je na vlasti, a sva ključna ministarstva drže G17 i SPO za koje glasalo. To je situacija u Evropi sada u mnogim. Imate slične situacije, recimo, i u ovim zemljama. Ja ću podsjetiti, evo samo, da je u Francuskoj u prvom krugu predsjedničkih izbora antiamerički kandidati, antiglobalistički, kao što su Mélenchon, Marine Le Pen, Zemmour i Nicolas Dupont i par drugih antiglobalista su dobili 60% biračkog tela. I umjesto da u drugom krugu oni svi stanu iza Marine Le Pen, Mélenchon, koji je antiamerikanac i antiglobalista, kaže glasajte za bilo koga, nemojte samo za nju. Znači, da li je on ucenjen, da li je on projekat, da li je dobio milijardu evra sad u tom trenutku, mi to ne znamo. I o tome je Smilja Avramov govorila, trilateralna komisija, i to, da, dakle, postoje teza kulisa. Samo poželjamo nekoga na telefonskoj vezi, pa ćemo nastaviti priču ukoliko ste još uvek tu. Dobroveče. Dobroveče, Igore. Poštovanje. Također, drago mi je što su ti gosti gospodin Petrović sa tvoje desne i gospodin s leve strane. E sada, imaću jedno pitanje za gospodina Petrovića, ali prvo, gospodin je pričao da nekde 80% nas iz Srbije smo za Rusiju, također, ja mislim čak i više. Na RTS-u, pre neko večer, jedna od prvih vesti je bilo Zelenski. Ukrajina, Zelenski. A mi svi plaćamo RTS. I nećete čuti baš mnogo o Rusiji dobrih stvari. Pozitivnih. To je jedna stvar. Druga stvar, hteo bih da pitam, gospodine Petroviću, pre jedno, dve, tri emisije, postavio sam pitanje, ali bilo je kraj emisije,
pa mi niste odgovorili. A to je, šta naša akademija nauka, ne SAN, srpska mislim da nije to akademija, mislim da je to samo akademija nauka s ovim nečovekom što je na čelu, koji je 2015. izjavio de jure da je Kosovo van naše zemlje. Pazite, on 7 godina je na čelu akademije i čudi me da ni jedan od akademika se ne oglasi, a ovi koji mogu da se oglase nemaju prilaza ni pristupa ni jednim medijima. I jedino Studio B uspela da nas pusti da pitamo. Doduše i KCN ima jednu emisiju koju dozvoljava. Zato bih vas molio, pošto su oni ipak Akademija nauka na tronu, čelu naše zemlje, a da se uopšte ne izjasne o ničemu što se tiče Kosova. Pa bih voleo samo to da prokomentarišete. Hvala vam puno. Jer se molite samo ako možemo konciznije. Gospodin koji je na čelu te institucije i meni kao građanin ove zemlje, nije jasno pored nekih izjava kako je on i dalje na čelu te institucije, jer neke su zaista bile antisrpske. Dakle, to nije reč ni o dnevnoj politici, ni o bilo čemu, jednostavno. Da, pa evo, moje neko mišljenje je ovo kratko i precizno. Sećam se, gospodin, kad je postavio pitanje, ali je bio pri kraju emisije, sve u pravu što je naveo. Vidite, mi smo negde do kneza Pavla imali i demokratiju i neku tradiciju, i kada ustanu poslanici u Skupštini, oni su skandirali Rusija, Francuska, Rusija, Francuska. Dakle, tako je to bilo. E sada, negde od kneza Pavla, pa nadalje sa Josipom Brozom, mi se nalazimo pod dominacijom anglosaksonske geopolitike koja nam uopšte nije naklonjena. Pazite, to su činjenice. I sad, tu postoji jedna tradicija da se van demokratskih izbora, a po Titom nije bilo izbora, da je uspostavljena manje više jedna struktura prilično nepromenjiva u vrhu nauke, u vrhu, verovatno, medija, bezbednosnih struktura, krupnog kapitala, dakle, kako se vodi model, i koji se ne menja. Dakle, da su to ljudi uticajni senke. Pazite, ja ne želim da se hvalim, nema ni potrebe. Ja sam ušao u Guinnessovu knjigu sa šta sam ja završio na Beogradskom univerzitetu. Znači, najviše fakulteta svih vremena, najviše magistratura, najviše doktorata. Možda sam čak i ismejao negde. Izvinjavam se, mogu da kažem. Ali ne postoji šansa da ja predajem na nekom fakultetu. Ne daju mi kontakt sa studentima. Ko? Nevidljivi elementi moći. I ako to, sanu da ne govorimo, dakle, mi smo pod jednom vrstom vrlo perfidne okupacije. I samo se vratim na ovo pitanje što je bilo za Evropsku uniju. Oni daju određena sredstva koja ostaju plaćenicima, dakle, ljudima iz kvazi elite, razne nevladine organizacije, iz senke i tako dalje. Oni dobijaju ta sredstva. Ali glavni problem naš, ja sam to siguran, sutra će biti promocija, ja ću govoriti na promociju knjige Od sankcija do kolonijalne ekonomije. Dva ugledna profesora ekonomskog fakulteta, Đorđe Đukić i Drašković, su napisali knjigu. Dakle, suština, ja se slažem ono što je Slobodan rekao, ali moje skromno mišljenje, da je suština naših problema loš ekonomski model. Dakle, imate kao i u fudbalu, imate 3-4 modela. Ovaj model nije dobar za široke slojeve stanovništva i za privredni rast. On je dobar za stabilnost cena, iako ćete da vraćate dugove, i za strance. A on nije dobar. I mi uopšte ne raspravljamo o tome. Nema rasprave. I onda vam oni, znate kako posluju oni veliki bogataši 19. veka? On drži tamo sve. I kad dođe neka slava, on da jedan dukat seljacima i onda oni skaču. Razumete? Dakle, oni nas teraju na jedan model koji je vrlo problematičan i koji ne bi mogao da dobije zeleno svetlo ekonomske nauke. To sam siguran. A šta je bilo, evo, samo ako možemo kratko, ali bukvalno u tri rečenice, ako je to moguće, šta je sa ekonomskim modelima generalno od 2000-te? Ja kao neka običan građanin nisam ekonomista. Ne dozvoljavaju raspravu. Evo, mi možda sedete i da gledate emisije. Ne, zanima me, evo, ja sada, ako posmatram, ako gledam vojsku,
Bio sam kao novinar 2012. na bazama Jug do Brosim. Gledao sam tenk koji je onu nesretnu dimnu zavesu. 6 puta se gasi, nije moglo ništa. Bio sam u Pančevu, 72. Specijalna brigada, gde 6 meseci nije radio mokri čvor. Isto to neka 2011-2012. kada sam kao novinar odlazio. Sada ako pogledam da se putevi realno grade, da je ta vojska ojačena, dakle, odakle su onda ta sredstva ako ekonomski model nije dobar? Vidite, to sredstva ta postoje, sad investicije su dobre, to je bolji deo medalje, ali neoliberalno, neomonetaristički koncept. Ja ću vam dati jedan primer. Vi imate rast BDP-a 2%, 3% koliko imamo, ali kako je gro industrije i gotovo sve banke strane, one odnesu taj dobitak u svoje zemlje, a ovde ostanu nadnice našem stanovništvu i verovatno oni ne poštuju ekološke standarde kakve imaju u Nemačkoj i Britaniji i odgovara im ovde. I ne znam kako plaćaju poreze. Prema tome, ja ne kažem da je kod nas sve promašeno, ali taj model bi mogao da bude bolji. Mogao bi da bude neokenzijanska doktrina. I zato mi smo na staklenim nogama. Znači, kao neko koje... Znači, mi imamo veliku zaduženost i naša baza je bila 2000-te mala. Mi smo rasprodali industriju. Naša industrija... Pazite, mi imamo oko 50%. Pazite, znaš šta govorim? Industrijske proizvodnje u dolarima ili evrima koji su indeksirani iz 1990. Mi smo jedina zemlja u Evropi koja nema sopstvenu industrijsku proizvodnju iz 1990. Sasvim ozbiljno kažem. Čak mogu da kažem i procente. Znači, ona je bila 100% 1990. Kad su uvedene sankcije... Možda će ovo da interesuju građani. Kad su uvedene sankcije i kada je raspadnuta država, krajem 1993. je bila samo 35%. Znači, spala je na trećinu za 3 godine. I onda se podigla uoči 5. oktobra, uoči bombardovanja, se podigla na 50%. I zbog bombardovanja je pala na 5. oktobra na oko 35%. Sada je 50%. Znači, mi se, i to je podignuto od ovih vlasti, recimo, bila je 2012. 40, sada je 50%. To jeste rast 20%, ali mi smo u brlogu. Znači, mi smo u brlogu siromaštva. Nama onda definitivno, kada posmatramo, znači, 90. sve ono što je dešavalo, a dešavalo se katastrofa, 99. nova katastrofa, definitivno, sa jedne strane, neosporno, treba mir, treba stabilnost, sa druge strane, opet, Bogorodica Ljeviška ne može da ima cenu. I to je onda ta neka muka i ovaj narod, nažalost, kroz istoriju. Ja ne znam da li smo imali 20 godina bez ucena, bez pretnji, bez tenzija, bez rata, bez, ne znam, u nekoj novijoj istoriji, ne znam, tako neko vreme. Znači, nama je potrebna debata. Možda ja nisam, možda će oni... Ali koliko se ja razumijem, ja sam završio ekonomski fakultet u Beogradu i magistrirao i siguran sam, većina ekonomista ukazuje, mi imamo jedan model koji bi morao da se modifikuje. Debata mislim da mora da bude stručna. Mislim da o tome treba da raspravljaju ekonomisti, treba da raspravljaju stručnjaci. Ja verujem da, bez da nekoga uvredim, ali određeni deo i publike koja voli da prati ovu emisiju, verovatno i kada kažete neokenzijanski ovaj onaj model ekonomije, verujem da vam ne znači mnogo, zato te debate treba da ipak vode ekonomisti, stručnjaci, ljudi koji se u to razumeju, a narod naravno najviše vidi po novčaniku. Narod naravno najviše vidi kada ode u radnju, u trgovinu. Znači, imamo precenjen dinar i nama su i plate visoke u evrima i cene su visoke u evrima, ali nama se smanjuje kupovna moć. Vi, ja, pre godinu dana, pre 2 godine, smo mogli da kupimo više dobara i usluga nego danas. Izvinite. Pretpostavljam da je tako, ali opet, realno kada govorim, treba da bude debata, sve je negde otvoreno i podsjećam naravno i telefonske veze su potpuno otvorene. Igrom slučaja, ne kažem da je dobro, moja supruga je u zdravstvu, ima mnogo stvari na kojima treba raditi, ali ona je počela da radi pre recimo 4 godine i tačno duplo je danas njena plata veća. E sad, treba naravno porediti inflaciju i cene, sve, ali da je bilo, boga mi, 5-6 povećanja, jeste. Da su neka ulaganja poput tih novih bolnica bila neosporna. Možemo sad mi da volimo ili ne volimo ovu ili onu partiju. Ali treba sve to gledati i emotivno i racionalno. Dakle, ne treba srljati ni sa jedne strane. A da pokušamo da... Naravno, investicija je bilo, tu se slažemo. Mnogo što je izgrađeno, to je nesporno. Ali mislim da je potrebna jedna javna, stručna debata. Javna, stručna debata uvek je dobrodošla.
apsolutno. Da se malo eto vratimo na tu Srpsku akademiju nauka i umetnosti i na ljude koji bi trebalo da budu i glas. To je veoma važno pitanje. Najučeniji među nama, koji su... Evo, imamo tog gospodina koji je na čelu. Naš gledalac je ostao, nažalost, uskraćen za odgovor. On je postavio vrlo jasno pitanje vezano za Akademiju nauka. I to je jedno od suštinskih pitanja kojima mi treba da se bavimo. Definitivno postoje i unutar Akademije ljudi koji ne dele mišljenje Kostića, znači predsjednika Akademije, i njegovog tima ljudi. Nažalost, na moju veliku žalost, on je povukao jedan broj akademika koje zaista poštujemo, svi mi i cenimo. I ima i njihovu podršku u određenim segmentima, Kosteća, Voškog i tako dalje. Ali postoji jedan stari akademik, zove se Časlav Ocić, koji se njima ratuje već godinama i mislim da predvodi upravo jednu novu grupu ljudi koja je potpuno svesna toga da ova akademija nije Srpska akademija i da njeni programi, njene aktivnosti ne idu u korist i u prilog našeg naroda. Ona praktično ne funkcioniše ni približno onako kako bi trebala i za čega akademija jednostavno treba i da postoji. Moje mišljenje, a naravno nisam ja taj koji je kompetentan, mislim da će o tome članovi i pre svega oni koji trebaju, zaista profesori raznorazni univerziteta koji trebaju da budu po svojim realnim zaslugama, članovi te akademije, morati da se ozbiljno izjašnjavaju. Takvu instituciju koja je apsolutno pod kontrolom raznoraznih službi državnih bezbednosti, ne samo naše, nego raznoraznih država, koja se hrani novcem, a da se poreklo to naravno dobija iz naših fondova, što je normalna stvar, ali dobija i mnogo novca sa strane. I to se treba ljudima da kaže. Ljudi to praktično, vaši gledaoci, i znaju. Oni osjećaju taj veliki problem, a problem postoji i ne rešava se. Takvu instituciju koja funkcioniše na ovaj način prosto treba rasformirati i formirati jednu sasvim drugu. Mnogi mojim prijateljima koji su, da kažem, pre svega dobronamerni, a posle toga i veoma kompetentni i trebali bi da možda i da budu članovi takve jedne institucije, ja sam predlagao pravljenje paralelne akademije nauka po uzoru na one koje postoje, na primjer, u Rusiji. Ali da se to ne radi površno, nego da se zaista okupe ljudi koji imaju i znanje i dobronamernost i mogu da doprinesu, naravno, iz raznoraznih oblasti, da zaista doprinesu razvoju naše države, jer njihov posao je pre svega da usmeravaju političku elitu, da prave programe na svim nivoima. Ekonomski program je samo jedan deo toga. Ovde je prosto katastrofa. Dragan se dohvatio ozbiljno te teme, ali ovde niko prosto ne govori o tome, osim opet ljudi koji su iz nekog našeg okruženja, da mi ovde imamo jedan neoliberalni eksploatatorski model. Apsolutno. To i kažem. Neoliberalni model koji ničemu ne doprinosi. Kad kažem ničemu. Nemamo primarnu proizvodnju bez koje ne može država da se razvija. Bilo kakvu primarnu proizvodnju. Bilo da se radi o poljoprivredi, da se radi o preradi proizvoda iz poljoprivrede ili nečem drugom, na kraju krajeva tekstila, košulje. Ne moramo mi da pravimo vasijanske brodove. A pričamo o nekakvim novim silikonskim dolinama koje će se praviti u Srbiji i koje će nam pokloniti, doneti Kinezi, koji definitivno ne žele više da ulažu onako kako su ulagali, jer vide da smo mi na jednom drugom, drugačijem putu i da ne sledimo ono što bi trebalo. Ajmo sad kada pričamo o putu. Dakle, mi smo ovog momenta i dalje zemlja koja nije uvela sankcije Rusiji. I dalje smo zemlja koja, čini mi se, sad nije moje da sudim, ali još uvek nekako uspešno balansira s obzirom da nema, ja ću žargonski da pričam jer znam da me ljudi tako najbolje razumeju, zemlja koja još uvek nije ozbiljno dobila po ušima zbog toga što drži takav stav. Dakle, uspevamo nekako da budemo dobri sa Evropom i nekako da ne uvodimo sankcije Rusiji. Neko će reći da to nije dobro, neko će reći da je to neka stara filozofija koju još i Tito zastupao, da sedi na više stolica i da svuda uzima koliko može za svoju zemlju. Ajmo sada, imat ćemo samo jedno kratko uključenje, pa ćemo da popričamo o tome
da li se uskoro možda nazire nekakav rasplet u Ukrajini, da li ćemo i mi moći nekako da prodišemo. Gospodin Vladan Glišić pre neki dan reče, kad Rusija bude na bugarskoj granici, a bit će, tek tada ćemo moći da prodišemo i tek tada će reče, ne mogu da zameram našim političarima ništa, jer, otprilike parafraziram ga, jer nisu ljudi koji imaju ispred sebe suverenu zemlju, već toliki pritisci da bukvalno imate okupatore sa svih strana i onda malo ste Miloš Obrenović, i to ne u vreme ustanka, nego još pre, a Karađorđe ne smete da budete, pa onda prosto balansirate. Popričat ćemo sada malo konkretnije o ovom sukobu. Dakle, da li se nazire kraj, naziru li se ofanzive i kontraofanzive i da li može Srbija da prodiše? Da li može zaista se desi Rusija na bugarskoj granici ili je to nekakva... Na rumunskoj, na rumunskoj. Na rumunskoj granici. Ili je to nekakva, ajde kažem... Na ušću. Fata Morošća. Na ušću Dunova. Dobro večer, ko je sa nama? Miroslav Arunović. Dobro večer, izvolite. Sveto trojstvo nad našom zemljom, Kosovo i Metohijom i svim srpskim zemljama. Oprosti, Igore, samo još ovo kratko. Izvolite. Srbi u rasejanju, Srbija je ugrožena. Vraćajte se, svako vreme ima svoje breme. Imala je Nadežda Petrović položi život. Možda ni nas ne bi bilo da nije nje ili Milunke Savić Jošaničke. Pitanje za gospodu. Oprosti, Dragane, prošli put sam tebe lično pitao. Pojasni narodu staru istoriju koliko je bilo, da ne nabrajam, znam i bar desetak starosedelaca, indijanaca, koliko ih je sad ostalo. I za gospodina Dimitrijevića isto poštovanje. Gospodine Dimitrijević ili Dimitrije, kolika je cena otprilike one štete van svemirske i satanske na severnom toku, koliko su štetu napravili Nemcima i Rusima. Hvala vam na uključenju. Hvala vam mnogo na javljanju. Da, eto, ja rekao na bugarskoj granici, ali dobro, nije ni to u stvari negde netačno. To je veoma tačno. Da. To je veoma tačno. Da, vam kažem, može biti i bugarska granica. Tako da, da li sam ja... Mislim, jeste bila greška, a zapravo nije greška. Ajmo, uvezat ćemo sad i... Ti si sasvim sigurno za onaj savez koji su pravili Ivan Gešov i naš tada predsjednik vlade Milovanović. Nažalost, jedan i drugi su loše prošli. 1912. ovaj je čudno umro. Ideja je bila da se osnaži Bugarska, da se osnaži Srbija, da se one pozicioniraju kao najmoćnije sile u ovom delu Evrope, znači na Balkanu, i u jednom čvrstom savezu podržane od Rusije da onemoguće prodor ovih koji su to rasturili i koji dan danas nama vlade. Da bi imala logike da taj pojas hvata i Makedoniju i do Grčke. Nažalost, bilo je dogovoreno da se Makedonija podeli. Dragan, kao neko ko je to izučao, može da govori o teritorijama i tako dalje. Samo evo da pokušamo da neko sve sublimiramo i pitanje gospodina vezano za Severni tok i ono o čemu smo, da kažem, malo pre govorili. Dakle, da li možemo da prodišemo i šta treba da se desi da prodišemo i da sad ne izgleda kao bilo kakva rasprava. Oba svoja gosta vrlo cenim. Gospodin Petrović mi uvek vrlo drag gost, jedan od najnačitanijih, jedan od najumnijih ljudi, ali zaista kada ovako posmatram srcem, bolje da ne znate kako ja sam u sebi znam i da psujem i tako dalje, ali kada posmatram vrlo racionalno, ne bih rekao svi ovi pritisci, sve ove ambasade, ne bih rekao da je mnogo drugačiji od one turske sile s kojim je, ne znam, Miloš kalkulisao ovamo, onamo. Tako da, kada neko kaže što ne uradimo ovo ili što ne uradimo ono, ja zaista verujem da nije to baš tako lako, a verujte, još kao student sam odlazio na Kosovo. Nosili smo i ćebad i patike. Da vidim kako vidim ukrajinsku krizu, da ne ulazim u neke svoje procene. Mi smo se razumeli, ljudi koji se bave privredom su vrlo brzo ukazali na neke stvari, ali dobro. Vidite, što se tiče ukrajinske situacije, tamo je došlo do toga
da Rusija ne može da izgubi. Znači, ona ne može da izgubi taj sukob. Ona će ga dobiti. Pitanje je kakve će biti plodovi te pobede. Dakle, da li će konkretno 4 oblasti koje drži u punom sastavu, dakle, u punim granicama, dakle, i grad Herson, i desna obala Dnjepra, i grad Zaporožje, Kramatorsk, Avjansk, to će biti deo Rusije. To je ono što je sigurno. To je sigurno sa 99, ne znam, procenata. E sad, da li će Rusija uzeti neku od 4 druge ruskojezične oblasti, Harkovsku, Dnjepropetrovsku i ono što je posebno važno za nas, Nikolajevsku i Odesku. Ako uzme Odesku, ona mora da uzme i ušće Dunava, jer ne može taj budžak da lebdi u vazduhu. Znate, nema dodira sa ostatkom Ukrajine, jer se ona povezati sa Tiraspoljem. Dakle, imamo opciju A, minimalnu pobedu Rusije u političkom smislu da zadrže ove 4 oblasti u punom kapacitetu. Dakle, već sam naveo da se ne ponavljam, Herson, Zaporožje i sve, dakle, puni kapacitet. Opcija B, da pored toga uzme neke ili čak sve 4 preostale ruskojezične oblasti. Dakle, to je opcija B koja ima podvarijante. I postoji opcija dalje, gde ne dopire procena, šta će biti sa ostatkom Ukrajine. Najverovatnije će to biti neka država bez prava da bude u NATO-u i bez prava da se na njenoj teritoriji razmešta nuklearno oružje. Šta će biti sa Galicijom, to našem delokrugu ne dopire. Ako gledamo ove opcije, onda će se ruski uticaj na Balkanu povećati stepenasto A, B i C. Znači, kao kad dobiješ na lotovu, ajde, ne možda bi pane na pamet, ili dobiješ stan pa se dobije dvosobni, možda će dobiješ trosobni, možda petosobni. Ali svaka od ovih opcija stepenasto će povećati ruski uticaj, uključujući onu najminimalniju koju sam naveo. Ako to imamo u vidu, interesi atlantističke i mondijalne geopolitike, koji su objedinjeni u Vašingtonu, Londonu i NATO-u, jesu da pre nego što dođe do toga, mi budemo ozbiljno osakaćeni geopolitički. Dakle, prihvatimo de facto nezavisnost Kosova i Metohije, jer je cilj da se Kosovo ubaci u NATO, a za to je potrebno 4 članice NATO-a i 5 članica Evropske unije da im se ubede, a to možemo jedino sami da izvršimo harikiri. I reći ću samo još jednu rečenicu. Kako vidim ove pregovore? Sada je akcenat na poglavlju 35. Dakle, sve što je do sada rađeno u Briselu i Ohridu može, jako nisam pravnik, pa treba uslovno shvatiti moja razmišljanja, ali sam dosta čitao i konsultovao, još uvek da se odbaci ako odustanemo da idemo ka Evropskoj uniji. Jer je sve raspoređeno u poglavlje 35. Odlukom da mi ne želimo da žrtvujemo više naše interese radi ulaska u Evropsku uniju, ne mislim da glumimo, to je jedno, nego nas oslobađa straha u ovoj fazi. Ali moram da se ogradim da ja nisam pravnik, da postoje različita tumačenja. Međutim, 90% problema rešavamo ako nismo spremni da žrtvujemo naše nacionalne interese ka daljem evropskom putu. I sad, ja vas zato pitam, da bi verovatno došlo tako krupne promene i u našem političkom putu, verovatno mora se desiti ozbiljan geopolitički potres, ne samo neko mrdanje da zapravo potpuno promenimo smer. Onda se vraćam na to pitanje šta treba da se desi i koliko je realno da Rusija dođe, ajde da kažemo, na granicu Bugarske. Možemo to i tako reći, jer to već jeste veliki potres koji bi mogao... Ja sam ponudio opcije. Dakle, ponudio sam opcije i to je kao da gledate utakmicu Crvena zvezda napredak. Crvena zvezda vodi 3-1, ima 15 minuta do kraja. I vi onda analizirate, a ima igrača više. I onda analizirate se. Dakle, mi moramo da sačekamo. To je suština. Ono što je veoma bitno, i sa time bi završio svoje izlaganje u ovom delu, jeste dolazak Sija u Moskvu. Ono pojačava multipolarni svet. Sada već imamo ŠOS i BRICS, pobeda del sile, i BRICS plus ide, tamo se odlučuje konsenzualno. Dakle, ne može, ako jedna država blokira BRICS, ostale ne mogu da idu napred. Pošto je del sile pobedio, bio je u kućnom zatvoru nekoliko godina. Sada imamo mogućnost. Šta to znači za nas? To znači
da centralna razvojna banka BRICS-a, koja ima veliki fond, daje veoma povoljno trećim zemljama kredite, bez uslovljavanja, vođenja makroekonomske politike, koje, nažalost, uslovimo nama jednim delom ovaj model. Dakle, mi imamo ovaj model jednim delom uslovljen i saradnjom sa MMF-om. A Razvojna banka BRICS-a bi nam dala mogućnost, bio je predsjednik Valdajskog kluba ovde u januaru i februaru, jedan istaknuti ruski ekonomista s kojim smo imali prilike i da razgovaramo jednom širom. Ja sam ga doveo u institut, odnosno moji prijatelji, pa smo razgovarali. Sada se nama daje prilika da mi, pošto smo zaduženi, uzmemo kredite koji su nam bitni i od Razvojne banke BRICS-a i na taj način umanjimo ekonomsko-geopolitički pritisak zapadnih zemalja, jer vi kad slušate NATO lobiste, oni imaju dva driblinga. Aha, mi smo okruženi NATO EU zemljama i naša ekonomija je vezana za njih. Na ovaj način mi možemo da relaksiramo taj ekonomski pritisak preko Razvojne banke BRICS-a, ali je za to potrebno da se sačeka. Znači, nama mudrost nalaže da ništa ne prihvatamo u ovom intermecu dok se ne završi ukrajinska kriza. I nemojte zaboraviti da je 2000-te, mi smo napadnuti 99-te, jer su atlantisti realno procenili da će u Moskvi doći neka nova vlast, da će se ona povezati sa Kinom, 2001. je formiran ŠOS, i da neće biti više moguće da Jugoslavija SRJ bude bombardovana. Dakle, nemojmo dozvoliti da oni daju trojku sa sredine terena i još da dobijemo tehnički. Sačekajmo, sačekajmo, sačekajmo. Jasno, kupovina vremena je ono što nam treba. Čekamo šta? Čekamo rasplet. I kad pričamo o nekakvom potencijalnom raspletu koji bi mogao da relaksira kogod, koja god stranka bila na vlasti, svakako bi bilo, verujem, lakše ako Rusija izgura svoje ciljeve. Opet se priča o nekakvoj kontraofanzivi Ukrajine, opet se priča o nekakvim velikim sumama novca koje se u oružje upumpavaju u Ukrajinu. Verujem da pratite i da imate naravno i prijatelje koji su i Rusi koji znaju šta se zapravo tamo dešava, one mere u koje je to moguće. Ima li snage Ukrajina ponovo za kontraofanzivu i da li Rusija kao ozbiljna, pa kažemo ipak i imperijalna sila, ima li Rusija više prostora da dozvoljava kontraofanzive u kojima gubi gradove i sela? Da li bi to negde bilo, ajde da kažem, udar na ime Ruske federacije? Da. Ja mogu da govorim samo u svoje ime i da iznesem neko svoje, znači, razmišljenje o planovima vođenja ove operacije u Rusiji. Zaista jako malo ljudi zna i ima detaljne i ozbiljne informacije. Sve ovo što se kod nas čuje, to je na osnovu, na kraju krajeva, i relevantnih podataka koje mi dobijamo svi, koje naravno to interesuju i koji žele da se upoznaju sa time s raznoraznih strana, ali proceniti tačno mislim da je nemoguće, bar meni. Ono o čemu se priča, priča se o velikoj ruskoj ofanzivi, o velikoj ukrajinskoj ofanzivi i priča se isto tako da je moguće da se sa strane nekih NATO zemalja uključe vojnici NATO-a u takvu ofanzivu. Ono što ja dobijam kao informaciju od mojih ruskih prijatelja je da Rusija ne samo da može da odgovori i da ima prostora za nešto takvo da sačeka, nego maltene i da priželjkuje. Ja mislim da bi jedan takav potez vrlo brzo doveo do kraja rata. Ako Ukrajinci krenu tako sa onim o čemu se govori, a govori se, pominje se nekih 50.000 vojnika, pominju se neke desetine hiljada NATO vojnika u Rumuniji, Poljskoj i pojačanih američkom vojskom. Verujem da bi bili sprženi u najkraćem mogućem roku i da ono što Rusija sada izbegava da radi, da bi uradila u trenutku. Primenila svoju i te kako ozbiljnu vojnu silu i snagu, jer ona je praktično sada u svetu neprikosnovena, jača je od Amerike. To što ratuje ovako kako ratuje i što pokušava da smanji broj civilnih
žrtava, to je sasvim normalno, to se i očekuje od Rusije kada je u sukobu u jednoj takvoj operaciji sa praktično delom naroda njoj bliskog, a zavedenog u pravom smislu reči. Ono što mislim da je ključno pitanje, i pričao si i ti, a i Dragan se oslanjao kroz svoju analizu na buduće dešavanje, lično ja priželjkujem upravo da Rusija zbog nas osvoji Odesu. Da ta teritorija i ta delta, ušće Dunava, praktično u Crno more, bude rusko, onda sam potpuno siguran da naša politika se menja. Pojavit će se, ako to ne budu ovi koji su sada nosioci državne politike i vlasti, pojavit će se sasvim sigurno neko ko će prepoznati taj moment i okrenuti Srbiju na drugu stranu. A to je više nego neophodno. Znači, ta priča da Evropa nema alternativu, to je jedna besmislena priča koju i oni koji je podržavaju, koji ne veruju u tako nešto, i prosto mislim da će se sa tim da raščisti čim se prva ozbiljna dešavanja na prostoru, na ratištu dogode, koja idu nama u prilog, a upravo je to Odesa koja je kroz istoriju Rusije uvijek imala poseban značaj. Ljudi o tome malo znaju, ali praktično početak revolucije i bolševičke revolucije u Rusiji može da se smatra da je počeo ne 17. i tako dalje, kada mi to učimo, nego još 905. i upravo u Odesi. To je veoma interesantan prostor, jedan čudan prostor istorijski sa posebnim značajem. I tu se isto tako mogu da izvuku neke paralele s nama. Kroz našu istoriju vi znate da smo mi u vreme Aleksandra imali te crnu ruku, belu ruku i tako dalje. Oni su imali crnu stotinu koja je bila organizacija antidržavna, a isto tako su imali belu gardu čije se ime iskoristilo za kasniji antiboljševički pokret u potpunosti. Svi su nazivani belogardejcima. To se upravo dešavalo, sukob tih organizacija i početak revolucije još 905. 6. godine sa ubistvom ujaka Nikolaja II. Našeg, da kažem, svetog ruskog prijatelja, imperatora. Koji je 915. rekao, ne zamerite što su mi najdraži, naravno, ruska država i ruski narod i ruski interesi, ali posle toga najdraži su mi srpski narod, srpska država i srpski interesi. Naravno, parafraziram, ali... I srpsko pitanje se rešava u Odesi. Ali to je zanimljiva teorija koju vidim da delite obojice. Idemo samo na jedno kratko uključenje, ukoliko neko ima strpljenja da sve vreme ostane na telefonskoj liniji. Dobroveče. Molio bih da smanjite TV prijemnik, jer vraća se eho mog glasa, ako može. Dobroveče. Evo, dobroveče, skinuo sam na nulu. Poštovanje. Jel mogu da postavim pitanje? Izvolite. Hteo sam da pitam, da li je moguće, ako je moguće, zašto se ne donese nacionalni program za Srbiju? Mislim da jedna država kao što je Srbija, treba da ima svoj nacionalni program. I sve bi bilo drugačije po meni, iz moje neke perspektive, ako bi bilo lakše ljudima na vlasti i sve bi se drugačije odvijalo. Mislim da ste me razumeli šta sam postavio kao pitanje. Jasno, jasno. Hvala vam, naravno, što pratite emisiju. Hvala vam i na postavljenom pitanju, gospodine Petroviću. Evo, naravno, komentar na ovo pitanje. Bilo bi dobro i kažem, tu su veoma važne te institucije kao što je Srpska pravoslavna crkva, Srpska akademija nauka i univerziteti državni. Dakle, Beogradski, Novosadski, Niški, Kragujevački, Prištinski. Tu je jedan kapacitet, tome treba dodati dijasporu, onda treba dodati Srbe u regionu, Crnu Goru i Republiku Srpsku, koje svakako spadaju. I da imamo jednu komunikaciju, vidite, mislim da je veoma značajno što će Đukanović izgubiti sad predsjedničke izbore.
sa verovatnoćom u 90%. Ovaj gospodin Milatović, koji je naravno veoma značajan kao predsednik, on je kršten u Srpskoj pravoslavnoj crkvi i vernik je Srpske pravoslavne crkve. Bez obzira što on kao ekonomista više pripada ovom drugom krilu, neoliberalno, neomonetarističkom, naravno, on je idejno u tom pravcu, on je iškolovan, a što naravno ne znači da će on isprovoditi tu agendu, ali je idejno bliži. Mislim da jedan takav čovek, za razliku od Đukanovića, koji kidiše na SPC, je ogromna promena nabolje. Tako da mi treba da budemo strpljivi, treba da budemo mudri. I mislim da su ove emisije veoma dragocene, da mi međusobno komuniciramo, ne slažu se svi gosti, da vam kažem, niti je to uobičajeno da se svi gosti slažu oko svih stvari. Mi se slučajno većinom slažemo danas, ali to nije imperativ. I dobro je što imamo uključenje gledalaca i mislim da su to dobre ideje i da što više se ljudi uključuju u neke ideje i možemo da čujemo što više ljudi sa više ideja, mislim da je to dobro. Tako da pozdravljam ovu televiziju i ovaj sistem rada. Ja se sećam još kao dete da je Studio B krenuo sa uključivanjem gledalaca i drago mi je što se to nastavlja. Evo, to mogu svi. Dakle, linije su uvek otvorene. Jave se ljudi, naravno, nema veze. Neko podržava, neko ne podržava vlast. Svi koji su kulturni, koji su normalni, uključe se. Ja želim da čujem kako ljudi koji prate ovu emisiju, kako dišu, šta ih zanima, šta ih boli. A gosti su tu, naravno, da odgovaraju. Dok god smo kulturni, pristojni i dok poštujemo jedni druge, to je naravno... Ja bih se nadovezao, ako mogu, na ovo pitanje, znači, nacionalnog programa, a neko ovo naše okruženje, ja mislim da je Dragan i ja da delimo tu mišljenje i da su nam prijatelji, zajednički prijatelji, o tome već dobrih 15 godina intenzivno priča o potrebi našeg, o potrebi pravljenja nacionalnog programa. Ja zastupam jednu teoriju da mi, nažalost, od kneza Mihajla nismo imali i Ilije Garašanina, koji je bio predsjednik vlade u vreme kneza Mihajla. To je ona godina od 1860. do 1867. godinu dana. Posle toga je knez Mihajlo, nažalost, ubijen, a Ilija Garašanin sklonjen pod uticajem Austro-Ugarske već tada i Engleske u ovom negativnom, poraznom uticaju o kome smo govorili. Da mi od tada nismo imali i da nemamo jedan ozbiljan nacionalni program. Dragan je malo pre pomenuo da kada se govori o nacionalnom programu, vi morate da se osvrnete na prostor gde zaista živi naš narod ili vaš narod. Naš narod živi upravo tamo gde je to pomenuto, a ogromne zablude su nas i odvojile od nacionalnog programa i to ne slučajno, na tome se strateški radilo, upravo je radila Engleska na tome i Austro-Ugarska monarhija svojevremeno, a posebno u vreme kneza Mihajla, koji je, nažalost, zbog jednog preozbiljnog saveza sa Rusijom iz tog vremena i ozbiljnom idejom da se osloni, naravno, pod uticajem i Ilije Garašanina, koji je u to vreme bio, mogu da kažem, stari vuk i tekako politički iskusan, premudar čovek, načrtanije koji je napisao. To je praktično naš nacionalni program koji i danas možemo da iskoristimo kao osnovu nečega što bismo mi radili u buduće. Oni su insistirali na objedinjavanju srpskih zemalja. I bez toga mislim da mi nećemo moći da ostvarimo naše nacionalne ciljeve. Veoma je važno da se sada ne poklekne, da ovo i prihvatanje, na izgled prihvatanje nametnutih uslova vezanih za Kosovo i Metohiju se zaustavi, da se ne ide dalje u tom pravcu. Taj aneks koji je, bojim se, potpisan, a koji je obavezujući, za nas nije obavezujući. Danas, sutra, sve pogrešne odluke i sve što je i potpisano, a pogrešno je, narod može da poništi. Ja mislim da nije potpisano. Ja mislim da nije. Ja ne znam da li jeste. Izlaze komentatori i na kraju krajeva Borelje. Mislim da je nešto komentarisao. Čak i da je vezano za 35, za Evropsku uniju je vezano. Ja se nadam da nije i ne sme ni da bude. Naravno, ovo što nam oni nude pod platformom francusko-nemačkog sporazuma, to je
besmisleno i praktično trebamo da dobijemo na vremenu dok se ne desi to što se desi. Negde se meni čini da mi konstantno kupujemo vreme čekajući neke... Ja prosto hoću da verujem da je tako. Znači, ne mogu da kažem da sam ljubitelj ove vlasti. Mnogo toga bih mogao da im spočitavam, ali ne želim. A verujem da neće da pokleknu toliko da voz izleti iz šina i da ode u pravcu kog ne smije. Kažem, ja nisam pravnik, ja dozvoljavam tumačenja. Imamo još svega 3 minuta, tako da ne, izvolite. Dozvoljavam i tumačenja, neki pravnici kažu, ali ono što je po meni ključno, kažem jednoj rečenici, mislim da bi naša vlast trebalo da insistira, ono što ne piše u Briselskom sporazumu, da Albanci napuste napravljene kasarne na severu. Bez toga, to je prevara, vi znate za to. One kasarne što su napravili. Mislim da je to tačka na kojoj bi mi rekli, gospodo, mi ne možemo da nastavimo pregovore, dok vi ne napustite te kasarne. Jer to ne postoji ni u Briselskom sporazumu. To ne postoji nigde i to su zaista neke poluvojne baze koje su preko noći gotovo nikle. Jedna je tu u Leposaviću od naše kasarne u Raški, to je vrlo, vrlo blizu, tako da ne želim ništa na tu temu dalje da razmišljam, ali kažem vrlo blizu i ne daj naravno, ne daj Bože. Što se tiče naravno te teme Kosova i Metohije, ja uvek kažem, Bogorodica Ljeviška cenu nema. Nadam se da će ta kupovina vremena da nam donese nešto dobro u smislu da će i na istoku Evrope da se dese stvari koje će moći da relaksiraju pritisak, jer dok god su toliko jaki oni koji ne misle dobro ovoj zemlji, oni koji hoće nogama da ulaze u vladu, koji hoće nogama da ulaze u sve naše institucije, koji hoće prosto vazalno da posmatraju svakog našeg političara koji dođe na vlast ucenjivački, ja ne mogu te ljude da posmatram za svoj prijatelj, jer oni koji su na vlasti predstavljaju institucije moje zemlje. Neko ko ucenjuje, ko se ponaša, aha, mi ćemo vama, ne znam, ili urušiti ekonomiju, ili mi ćemo vama, kako ja da ih posmatram kao prijatelje. Tako da mogu samo da se nadam da će i neke druge snage u svetu dovoljno snažiti da mi imamo veći manevarski prostor da možemo neke za nas važne stvari da čuvamo za kraj. Evo, sam kraj, bukvalno ako možemo po dve rečenice, hoće li Putin biti uhapšen? To da nije... Ja sam se nasmejao i nadam se da moji ruski prijatelji, ako ovo posmatraju, neće da zamere. To da nije toliki bezobrazluk ta ideja i takva glupost, bio bi zaista smešno. Naravno da neće biti uhapšen i naravno da je to, da je ta njihova ideja, u stvari ideja jednog nemoćnog, malog sistema koji gubi na svim frontovima i koji polako odlazi u prošlost. Pa, sad je delikatna situacija za Ukrajinu. Ima kotao Bahmut, kotao Avdijevke i u poluokruženju je Seversk. Sad se može mnogo što prelomiti. Ukrajinci imaju snage za protivudar. Gde će udariti? Imaju vojske određene. Nije završena bitka centralna, ali Rusija ima apsolutnu inicijativu i prednost i favorit je da dobije sukob. Mislim da mi treba da sačekamo. Ja sam apostrofirao ove kasarne kao jednu razbojničku ujdurmu Prištine i mislim da bi trebalo insistirati da oni napuste te kasarne, jer oni terorišu naše sugrađane i sunarodnike na severu i to ne može doneti neki rezultat. Eto. Moramo, nažalost, da završamo, jer u režiji imamo jednu koleginicu koju interno zovemo Mica Ubica, koja mi preti preko poruka da ne probijam termin. Moram za kraj ovako malo da se našalim. Za 2 dana je 24.3. 24 godine od početka, neko će reći možda i 3. svetskog rata koji je ovde započeo od ozbiljnog kršenja međunarodnog prava i eto, završit ću tako. Drugi dan, Đurđevdana, centar i pijaca u Nišu zasuti su kasetnim bombama. 12. aprila 1999. na mostu kod Grdelice, putnički voz 393. Da se ništa drugo nije desilo, neko bi morao da bude uhapšen, neko bi morao da odgovara. Toliko o pravu i pravdi. Pokojna velika profesorka Smilja Avramov govorila je da za zapadni svet međunarodno pravo postoji samo još na fakultetima. Treba da pričamo istinu i to je naša obaveza i naša dužnost. Hvala kolegama na realizaciji ove emisije, hvala svima koji ste se uključili, hvala i onima koji niste. Izvinjavam se ako neko nije imao dovoljno strpljenja da čeka. Mi se ponovo gledamo u petak, 24. marta.
a vi ostanite u Studio B, slede naše vesti u 21 sat. Ja vam želim prijatelj ostatak večeri i doviđenja.